U Nišu je trenutno otvoreno više od 15 gradilišta. Niški vodovod započeo je rekonstrukciju ulice Stojana Novakovića u samom centru grada, gde je blizu Obilićevog venca završen i mali trg. I to je zapravo početak najavljenih rekonstrukcija vodovodne mreže u nekoliko gradskih ulica, pre svega posle Stojana Novakovića, to će biti u Zetskoj, u Majakovskog i u Učitelj Tasinoj. Učitelj Tasina, odnosno ne škola nego ulica, verovali ili ne, ima vodovod iz 1934. godine i nikada nije do sad rekonstruisan. Dakle, prvi put posle 1934. taj vodovod će biti rekonstruisan. Takođe, Sotirovski kaže da se u mnogim selima rešava problem vodosnabdevanja. I svakako jedan od najvažnijih projekata biće nam vodosnabdevanje Berbatova i Vukmanova, dva važna sela u gradskoj opštini Palilula. Završavamo vodosnabdevanje u Malči, to za sad ide dobro i naravno Cerije nam je prioritet. Naši ljudi iz vodovoda su utvrdili tamo vode ima, da pre svega ima ljudske nesloge, zato vode nema, ali mislim da ćemo i taj problem svakako prevazići. Ono što svakako bi trebalo da znate jeste da je završena izgradnja toplovoda u tri ulice blizu hitne pomoći, da na taj način smo uspeli da kod individualnih, pre svega domaćinstava, izbegnemo kotlove, izbegnemo ugalj, drva i sve ono što zagađuje životnu sredinu. Što se tiče završetka rekonstrukcije pojedinih ambulanti, tri ambulante su za sad završene, rekonstrukcije u Velepolju, u Trnavi i u Supovcu. Narednih nedelja ćemo ih zajedno obići. Zgrada univerziteta priključit će se na gas. Sotirovski najavljuje i da će uskoro početi radovi na vrtiću u Trupalu. Također, za vrtiće su predviđene još dve lokacije, u samom Čajeru i prostor mesne zajednice Božidar Adžije.